Kako, brate, javišim se uredno i tvoji su, nema greške, kupljeni su. Evo, gle, komšija, dobro jutro. Pa nije lak razgovor sa takvim ljudima. Neki vas čak i pljunu. Koji mater vam poganu? Sklanjajte mi se s puta, dobit ću vas ko zečeve. Ovo čuje vas! Jebote. Čak i pljunu. Meni se to dogodilo kada dođete u neko mesto.